I pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Danas ćemo igrati Ninja Movie. Ajmo odmah da krenemo. I ljudi, ljudi, ako mislite sam ja kući, ne, nisam. Ja sam kod baki deke u Novome Sadu. Nije baš u Novome Sadu, nego u selo Deronje. Doveli su me ovdje mama i tata. Oni su otišli ujutru, samo su me doveli. I oni su se vratili kući. Evo, stigli su kući pre 10 minuta. Ajde. Ajmo, orma, ti si prvi. Sredi ga, to. Šta je bilo? Šta? Ajde, šta ćeš, pitam. Je, znaš ti ko sam ja? Alo, alo, znaš ti ko je sam ja? Pam, to. Idemo vamo dole. Šta, nisam čuo šta ćeš, šta, pam, to je to, gotovo. O, beži. Ne. Ju. Izvinite. I ljudi, evo nastavljamo. Nisam mogu da pobjedim. Nisam mogu da se izglavim od onog velikog. Zato onako ostanete u mjesec, znači da vas je on zatvorio. I ne možete da izađete. Znači ja sam morao sve iz početka. Opa, ti si meni... Opa! Pogled ti njega. Ti mene dudariš. Ajmo gore. Idemo ovog da sredimo i da uzmemo ključ. Bam! S nogom. Imamo česta. To, ajmo. Idemo sad do ključa. Ajde, uzmi. Ljudi. Jo, jedna što mačka. Maco! Ne veze. Pusti je. I ljudi. Opa. Stani. Dobre. Ne. Dobre ljudi. Ovo je dobro sad bilo. I ljudi, prešao sam konačno ovaj nivo. Dobre. Ajmo. Reši. I to! To! Ljudi. Ja sam prešao 3, 6, 9, 12, 15 nivoa. Za 2 dana, 2, 3, 1, 2, 3 dana nisam snimao. Aj, pošlo... Nisam imao interneta. Ajoj, sad sam uključio internet. Samo da se ovo učita. Da li je ovdje lepo? Pogledajte ovo. Uz ovo mi treba zemlja. Dobre ljudi. Zemljani mi treba. No šta je? Pitam te. Nekako sam prošla, vrata su se zatvorila. Ljudi. Moramo da ih rešimo. Moramo. Ne. Ajmo, gore, ovdje.
Ljudi, to! To je to, ljudi, idemo! Ljudi, ljudi. Evo ga, ljudi. Ajde. Trk, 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 trk. To. Momci! Momci, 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 momci. Dobre, ljudi. Tako brzo. Ajmo da otvorimo čest. Ne. Idemo da otvorimo čest. I to. I ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj. Pozdrav!